Na početku naše misije bavimo se jednom zaista zanimljivom temom. Kako možemo poboljšati svoje mentalno zdravlje? Odgovor na to pitanje daće nam psihoterapeut Žarko Petrović, koji je sa timom stručnjaka osmislio inovativnu aplikaciju za borbu protiv anksioznosti i depresije. Gospodin Petrović je naš prvi gost. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, gospodine Petroviću, više od 2 godine se radilo na ovoj aplikaciji, jel tako? Jel možemo u početku da čujemo kako ste došli na ideju da osmislite jednu ovakvu aplikaciju, kako je to poteklo? Sam koren prve aplikacije krenuo je još pre 10-15 godina, kada sam ja bio sam početnik i postoje određeni protokoli, tehnike i vežbe koje svi klijenti treba da prođu na početku. To su neke bazične tehnike i vežbe. Tada su se pojavila dva mlada studenta, momka, koji su predložili da odemo na neki konkurs, za Austriju bilo pitanje, da oni isprogramiraju aplikaciju, a ja da dam ideju. I tada mi je sinulo da probamo vežbe disanja, što je jedna od najdominantnijih tehnika u svetu kojom se ljudi koriste u smislu lečenja anksioznosti ili borbe protiv anksioznosti. Mi smo tada to napravili iz interesa njima za tu lično takmičenje i meni za kao alat koji ću da koristim u procesu psihoterapije. I nakon par meseci, godina, taj broj se popao na 100.000 skidanja. I tada mi je ta stvar ostavila veliki utisak. Onda smo razvili tehniku progresivne mišićne relaksacije, koja je podrazumevala kompleksnije neke vežbe, 3D animacije itd. I onda se tu jedno vreme, zadnjih 7-80 godina, pauziralo sa tim i krenulo je svojim tokom. E onda, pre 2-2,5 godine, u okviru kabineta koje ja vodim, došli smo na ideju da možda sada pravo vreme da se proba sa nečim što je jako kompleksno i da probamo da pokrijemo skoro sve tehnike unutar kognitivno-behavioralne terapije kako bi se olakšao proces rada. Inače, psihoterapija kognitivno-behavioralna, ona je dominantni pravac u svetu i ona ima svoje, na engleskoj ću sad vam kažem, kao worksheetove, odnosno te neke kao vežbe, rasporede, dnevnike, dosta se beleži i palo nam je na pamet da to može da se pretoči u tehnike jer će da bude dosta lakše za upotrebu. Naravno, sama aplikacija nije zamena za psihoterapijski proces, čak i da želimo da bude, ne može da se realizuje. To se mnogi pitaju sada, da li to može da bude zapravo zamena? Ne može da bude zamena zato što taj ljudski odnos, čak i veštačke inteligencije, ne mogu da zamene taj lični odnos, prvo zbog tih svih pravnih okvira, šta sve ChatGPT sme da te pita, na primjer, i drugo, to poverenje ljudsko između dve osobe koje se gradi. Jer i dan danas, iako je došlo do globalizacije, najbolja preporuka za psihoterapeuta je lična preporuka. Znači, poverenje je tu glavna stvar. Tako da u tom kontekstu aplikacije neće moći to da zamene. Budu li zamenile, mi smo zašli u pogrešan smer. Tako da je ovo, mi kažemo za ovu našu aplikaciju, više od edukacije, manje od psihoterapije. Znači, ona da proba to da premosti taj prelaz. Istovremeno, ona može da bude i alat za mlade psihoterapeute da im da okvir kako da se kreću kroz sam proces psihoterapije. Koliko sam razumeo, ovakva aplikacija ne postoji nigde u svetu. Ovo je prva aplikacija takve vrste koja je osmišljena. Koliko mi znamo. Kako je tekao proces izrade? Od čega ste vi počeli? Pa evo, nakon 2,5 godine smo stigli do ovog proizvoda sad. Krenuli smo, mi smo imali jednostavnu ideju da razvijemo jednostavne tehnike i onda smo oformili tim, našli kooperante, programere, jer oni taj deo moraju da iznesu jer je jako kompleksno u tom smislu. I za početak je bila ideja izlazi na tržište za 6 meseci. To se nije desilo jer je, i tu smo i mi bili naivni, ovo sve je složenije bilo i da bi to ličilo na nešto, moralo je da se uobliči. I onda je dobilo jako kompleksan jedan oblik i morali smo te neke izazove da mi smo, programeri su za mene razvili program u kome ja radim da bi njima plasirao tehniku da oni mogu da ju obliče. Tako da je sa prevodima, sa statistikama, istraživanjima, znači nije samo linarna stvar, imamo kvizove unutar ovog, imamo testove unutar aplikacije, koji su monitorinzi, sve to moralo i statistički da se nekako udari neka osnova. Tako da u tom kontekstu aplikacija je kasnila.
Ali, hvala Bogu, uspeli smo da izguramo sam razvoj aplikacije i sada je pre dva meseca je verovatno izašla i ima oko 4000 skidanja. Dobro, s obzirom na to da je u početku bilo planirano za 6 meseci, je li tako, da ova aplikacija ugleda svetlost dana, mislim da je još bolje ispalo sad, ovako nakon 2,5 godine, jer se ta aplikacija nadograđivala i sada postoji veći broj mogućnosti koje se nalaze u toj aplikaciji, je li tako? Da, u svakom slučaju ona je dobila ovaj oblik. Kada se javila korona, bilo je potreba da izađe što pre, ali terapijski deo tima nije dozvolio dok to ne bude u obliču onako kako mi budemo zadovoljni. Jel možemo sada da vidimo evo na delu kako funkcioniše ta aplikacija, kako se skida i šta se nalazi eto u njoj? Ja nisam ekspert za kompjuter i ovo, ali u svakom slučaju nalazi se i na Androidu i za iPhone, kako se već Play Store njihov zove. Zove se Psihoterapi Toolkit i na početku ono što smo jako posunuti, postoji test koji radi diskriminaciju, odnosno razlikovanje neuroza, odnosno problema. I ljudi ako ne znaju šta im je problem, oni mogu da krenu sa ovim testom. I onda on u 30-ak pitanja determiniše, odnosno kaže, savjetuje kojom kategorijom da se čovjek bavi. Da li je u pitanju anksioznost, da li je u pitanju depresivnost, da li je u pitanju izgaranje, odnosno burnout. Aplikacija je na domaćem jeziku? Na srpskom i na engleskom, da. I uđete u bilo koju kategoriju i sad ono što je karakteristično za nju jeste da je hijerarhijski su podeljene tehnike u smislu težine, jer i sam psihoterapijski proces kreće od edukacije. I ono što smo jako ponosni jeste na informacije, jer nisam samo ja pisao informacije, nego i moje kolege koji su duplo proveravali da imamo legitimne informacije oko anksioznosti, šta može da se očekuje, šta može da bude, a šta ne može. Jer internet jeste zapravo izvor ambivalentnih informacija, netačnih. I onda se kreće po hijerarhiji i ovo idu edukacije, pa onda idu telesne vežbe, defokusiranja, pa onda idu malo složenije, to su ovi srednji nivo i ove treće vežbe koje podrazumevaju da su ove već odrađene. Ono što smo mi iskoristili jeste samo naše iskustva u psihoterapijskom procesu da ovo sve poređamo tako da bude što autentičnije u smislu da ljudi dobiju onako kako mi smatramo da to deluje. Znate, nisu nabacani. Razlog, spomenuli ste da je jedinstven u svetu. Ideja nije jedinstvena, ali realizacija je jedinstvena jer etablirani psihoterapeuti nemaju vremena da se bave ovim i jako bi skupa proizvodnja bila. Mi smo imali tu sreću da imamo ceo kabinet koji je zainteresovan i onda smo mogli da guramo tu priču. To je jedini razlog što nije to sad neka briljantna ideja. Sve ove tehnike možete da pronađete u kognitivno-bihevioralnim knjigama stručnim. Ljudi pričaju o tome, znači nije to sad nešto neviđeno, nego već postojeće stvari uobličavamo u proizvod koji je dostupan ljudima i lako upotrebljiv. Nisam siguran da smo pomenuli naziv aplikacije. Šta ljudi da ukucaju da bi uopšte došli do... Psihoterapi Toolkit. Toolkit kao alat, a psihoterapi zato što su to psihoterapijske tehnike. One se ne mora čovjek da se ograniči, znači samo ljudi koji imaju mentalne izazove ili neurozu ili probleme. Sve te tehnike se odnose i na normalnu populaciju. Zato što neuroze, bolesti kojim se ja bavim, one podrazumevaju mentalno zdravlje. Znači, ko ima neurozu, on je zdrav. Samo je intenzitet simptoma po kvantitetu, znači učestalosti veći. Znači, derealizaciju, jedan čudan osjećaj, veliki broj ljudi osetilo tokom života. Ta osoba ima 20 puta dnevno taj osjećaj. Derealizaciju? Derealizacija, depersonalizacija. To je čudni osjećaj kao da ste u snu ili u vakumu i on je spektra neuroza. Podrazumeva se mentalno zdravlje, neće da poludi, neće da dobije psihozu, šizofreniju. Tako da, tehnike poštuju psihička pravila koja važe za zdrave ljude. Tako da mogu i zdravi ljudi koriste. Recimo, krug emocija. Čovjek može da proširi vokabular i znanje kako osnovne emocije se granaju i da sazna malo kompleksnije šta osjeća. Pomenuli ste da je do sada 4000 puta skinuta ova aplikacija. Imate li možda
neke informacije, odnosno feedback, šta kažu korisnici, kakvo je njihovo mišljenje i koji je zapravo cilj ove aplikacije? Cilj aplikacije je bio da se napravi proizvod koji je manje od psihoterapije, više od edukacije i da vidimo kako će naš tim da reši taj problem. Jer je meni lično bilo izazovno i u smislu, ja se bavim takvom vrstom terapije da ja lično ne volim da ponavljam stvari. Znači nešto što je stihijski, što sad moram ja da te edukujem, ja to ne volim da radim. I ovo mi je odličan alat da ja ljudima dam, pa kažem vežbe kući, pa dođi pa ćemo da razgovaramo. Znači da ne bi prolazili svaki dan o edukacijama, primjerima itd. Meni interesuju ove malo kompleksnije stvari i to radim na terapiji. A ovako kao alat koristimo i pomaže ljudima u smislu da psihoterapija je luksuzna i ekskluzivna stvar. Prvo morate da imate čovjeka koji je dostupan i košta. Nemate u državnom sistemu psihoterapiju kao proces jer se ona radi jednom nedeljno. Vi možete da dođete i da porazgovarate s nekim, ali to je sada pa za dva meseca. E, u ovom kontekstu imate besplatan alat kojima kogod ima internet može da skine i može da koristi. Nedavno je obeležen Svetski dan mentalnog zdravlja. Pa mislite da je ova aplikacija sada više nego ikada potrebna ljudima da prebrodete neke probleme kogod se suočava sa nekim problemima? Ja sam ličnog uverenja da su problemi uvek postojali. I kad kažu da nikad nije gore nego sad, ja se ne slažem s tim. Pre je bilo mnogo gore, to sve rešavalo alkoholom. Samo su stvari dostupnije i ljudima može lakše da se pomogne. U tom kontekstu se slažem s vama, istovremeno imate i ovo što su pravu. Imate u savremenoj kulturi dramatičan porast neuroza. Dramatičan porast. Znači, u Srbiji ili u svetu? U svetu. Pogotovo je korona pokrenula tu temu, tako da je psihoterapija zadnjih 5 do 10 godina nešto što je pod svetlom in i kao meša se sad svuda. I imate porast koji ide od 35 do 40% ljudi. Tokom života će imati neku vrstu neuroze. To je gruba statistika i to se valjda zove apsolutna statistika. Znači, neće stvarno svaki drugi da ima. Ali u svakom slučaju imate ogroman porast i to je dramatično. Nije razlog težak život, razlog je otuđenje, verovatno. Jer svi sada jurimo, imate mlade ljude od 14-15 godina koji imaju obaveze. Razumete? To je nemoguće, mislim. Imate ciljeve koji su nerealni. Da on bude uspešan, da treba da zaradi novac. I cela kultura ide ka tome i ljudi se tu gube. Gube se, napuštaju one sigurnosne mreže koje su bitne, recimo odnosi, relacije, porodica, to se napušta, putuje se po svetu zarad znanja i školovanja, para i uspeha, a ovo se napušta. Kad to dođeš u situaciju, pritisnete nešto, neuroza može lako da ispliva. I to je razlog što u primitivnim društvama imate 5% neurotičnih, u savremenom društvu imate 20 do 30% neurotičnih ljudi. A kako da se izborimo protiv toga? Kako da zaustavimo to vreme za koje nam se čini da ide prebrzo, sve se brzo dešava oko nas? Ja mislim da je iluzorno razgovarati o takvim stvarima zato što kultura će tako da gura. To su promene koje se dešavaju na 10, 20, 50 godina. Pa recimo, bogate zemlje menjaju ritam rada, mogućnost žena da budu na porodiljskom bolovanju se produžava. Znači, nešto se obraća pažnja tim porodičnim vrednostima i ljudi se vraćaju tim stvarima, a više ne vrednuju sticanje novac i tako dalje. Tu može da se napravi neka razlika, ali ono što bi možda praktičan savjet mogao da bude jeste da mi treba da naučimo mlade da nauče da biraju izvor informacija. Jer ovo pitanje koje ste mi postavili je često pitanje i razmišljao sam dosta o tome. Jedino što možemo da ih naučimo da nauče da nađu kvalitetnu i tačnu informaciju. Jer sad je vreme informacija i na sve strane imate različite informacije. I u mojoj struci imate i ovakva verovanja i onakva. Tako da ono što možemo da pomognemo ljudima jeste da nauče da selektuju informacije koje dobijaju i da znaju šta je ispravno, šta nije. Što je šira tema od neuroze, jer mentalno zdravlje podrazumeva i neneurotična stanja, je li tako?
Što se tiče aplikacije, samo da se vratimo na tu temu. Koliko sam razumeo, vi ste u nekim pregovorima sa Nurdorom, sa bolnicom u Nišu, da proširite tu priču, ali tako? To je naš plan. Pokušavamo da sakupimo što više legitimnih informacija i uspeha kako bi priložili da potvrdimo legitimnost naše aplikacije i onda planiramo da priđemo svim institucijama koje su od javnog značaja za mentalno zdravlje, da im ponudimo besplatno naš proizvod u formi koji njima odgovara kako bi se pomoglo, jer je to nešto što bi naš tim mogao da uzvrati zajednici i mi bi bili jako ponosni na to. Mi smo u pregovorima jer je to proces sa zapravo firmama, kompanijama i društvama i to ima svoj jedan tok. To je naš plan. Ja mogu da pozovem ljude dobre volje koji su zainteresovani. Ako vide vrednost ove stvari, mogu da nam se obrate. Mi smo pro bono spremni da napravimo proizvod za njih u okviru ovih tehnika da oni koriste za svoje lične namene. Recimo, društvo koje se bavi zaštitom prava žena, pa idete na sud, idete na veštačenja, javlja se trema, tehnike obaranja anksioznosti, vežbe disanja, relaksacija, defokusiranje, su sve tehnike koje ljudi mogu da vežbaju da bi prezentovali svoj problem i ne bi bili ometani svojom tenzijom, anksioznošću i napetošću. To je šire od ovog. To je neka ideja naša što bi mi voleli da realizujemo. Dobro, nadam se da ćete uspjeti u tome, ali svakako ovo je inovativna aplikacija, jedina u svetu, tako da mislim da neće biti toliko velikog problema da dođete do tih institucija. Ali tako. Da ponovimo samo, dakle, ova aplikacija može pomoći ljudima koji se bore sa nekim problemima, ali ne može nikad zameniti generalnu psihoterapiju. Blaže probleme može da pokrije, ozbiljne probleme može da bude koristan alat, ali ne lek. Još jednom, kako se zove psihoterapiji? Toolkit. Toolkit, može u Google Play. Piše se psihoterapiji, toolkit spojeno ili preko svih ovih mojih društvenih mreža uvek postoji link za aplikaciju i može da se nađe. Žarko Petrović, psihoterapeut, hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.